Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Za danas ćemo vam spremati punjenu bundevu. Da, dobro ste čuli, punjena bundeva. Uživajte! Za početak ćemo jednu manju muskatnu tikvu da presečemo na pola i da stavimo da se peče. Izvadimo semenke. Pre nego što stavimo u rernu da se peče, samo ćemo posuti maslinovim uljem, razmazati po bundevi i staviti u rernu. A pre nego što stavimo ćemo okrenuti bundevu na donju stranu, odnosno ovaj deo gornji ići će dole, da ne bi gorelo. I peći će se na 220 stepeni pa jedno 30 do 40 minuta. To je malo nezahvalno kad govorite nekome koliko će da se peče, to sve zavisi od rerne. Nisu mi baš idealne polovine, ali nema veze, nećete mi zameriti. Dok nam se bundeva peče, iseći ćemo oko 100 g dimljene slaninice, u ovom slučaju panceta. I oko 100-150 g stišnjene šunke. Bundevica je gotova, pečena. Sad ćemo da je okrenemo na drugu stranu i onda ćemo vam objasniti šta ćemo dalje da radimo. Kao što vidite izgleda sjajno. Sad ćemo da je izdubimo. Unutrašnjost ostaje tu, ne vadite, samo je izmuljate. Što se tiče začina ide samo soj i biber po ukusu. I malo origana. To je sve što se tiče začina. Opet ćemo malo promešati. I sad preko ovoga stavljamo onu slaninicu i onu šunkicu što smo isekli. I naravno naša omiljena mozzarella, bez nje ništa. I ovo sad vraćamo u rernu, samo da se istopi sir odozgo i to je to. I evo je naša punjena bundevica.
je gotova. Zaista izgleda fenomenalno. Nadam se da ste uživali, da vam se recept dopao, da ćete ga praviti i konačno ostaviti neki komentar. Ej, pravila sam to i to. Tako da, eto, da ne dužim. Ćao!